Ne zna koza za šalu. Evo šta se juče zbilo. U nekome gradu Dragiša je kozu povukao za bradu, ali koza ne da se s njome tako šali. Pa Dragišu moga na zemlju štrovali. Dragiša je dreko, a kucov je lajo. Taj je mučni prizor 3 minuta trajo. Sad Dragiša uči svoju braću mladu. Ne dirajte kozu, barem ne za bradu.